Evo da vidimo kako je ispala Sarpijeva lazanja. Evo pogledajte. Sarpijeva lazanja kao neka torta. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u videu, lupi like. Ne bilo ti teško, zaprati me ako već nisi podelio ovaj video. Evo šta nam je potrebno za ovaj recept. Imamo 400 grama junećeg mesa. Vi koristite meso po izboru. Imamo jednu ovako veću glavicu crnog luka. Imamo jedan čen belog luka, ili možete više čenova manjih. Imamo neke lazanje. Imamo paradajz, so, biber, brašno, mleko, malo maslaca. E sad, ovaj recept se sastoji iz tri dela. U prvom delu ćemo da dinstamo luk, meso uz malo soli, bibera i paradajza, a onda posle toga u jednoj posebnoj šerpi pravimo bešamel sos. I treći deo recepta je slaganje ovih lazanja i onda pečemo u rerni. Prvo što ćemo da uradimo, isećemo ovaj luk. Evo, kada smo isetkali luk, sipat ćemo ulje u jedan tiganj i idemo to da dinstamo sad, pa onda pravimo bešamel, pa idemo redom. Evo, lagano dinstamo luk. Nemojte da ga ugljenišete, da ga spalite. Malo da požuti, evo još bukvalno malo. I onda ubacujemo meso. Da ubacimo ovaj papir. 400 grama mesa. I to junetine. Da vi koristite koje god hoćete. Mleveno meso, možete i mešano. Ja preferiram juneće mleveno. Znači ovo lako podinstajte. Ja ću sad tu ubaciti malo svog začina. To sve radite po ukusu, probajte. Naravno, to ću da ubacim biber, možete kasnije. Ali ja ću to sad sve odmah da ne zaboravim. Sada prvo prodinstajte ovo malo meso, pa ćemo onda da ubacimo paradajz. Evo ovako, kada je meso promenilo boju, pogledajte, lepo se izdinstalo. Sada ćemo da ubacimo paradajz. Ubacit ću pola ove konzerve paradajza, znači to je otprilike nekih 200 grama. 200 grama ovog paradajza. Pola ove konzerve, 200 grama, sada ćemo to lepo da promešamo. Sve to probajte. Da vidite da li je dovoljno slano, ako nije dovoljno slano, posolite. Tako da, stvari ukusa, nemojte da presolite. I ovo je prvi deo ovog recepta, još malo gotov. Neka ga još malo, neka se prodinstva. Probao sam, moram još da dosolim, nije dovoljno slano. Tako da, evo, nema šta tu mnogo više da se dinstva, ovo je gotovo, sklonit ćemo sa strane. Sada pravimo bešamel. Sklonite ono meso sa strane malo da se prohladi. Uzet ćemo jednu šerpu. Ja ću sipati malo maslinovog ulja i stavit ću jedno 50 grama maslaca ili butera da se to otopi. Vi možete da koristite i ulje ako nemate maslac, opušteno. Znači, evo, čekamo da se samo ovo rastopi. Evo, kada se maslac rastopio, u ovo ćemo ubaciti par kašika brašna. Evo, stavit ćemo oko 3 pune kašike brašna. I lepo ćemo to pomešati sve. Evo, pogledajte. I sada ćemo u to da ulijemo mleko. Ovako otprilike jedno 400 ml do pola litra, ne mora više. Evo, gledamo da se rastopi ovo brašno. Nećemo da napravimo mnogo gustu smesu, mora onako da bude malo tečnija. Za to vreme uključite rernu na nekih 180-190 stepeni. Pa kada napravimo ovaj bešamel, onda ćemo da ređemo kore i lazanje idu na pečenje.
nemojte zaboraviti da posolite ovaj bešamel. Meni za malo da zaboravim. Možete malo i bibera da ubacite. Ja volim biber. Tako da ne smetamo ništa. Mešamo da se malo ovo zgusne. Po meni bešamel je gotov. Treba da dobijete ovako neku gustinu. Ne treba da bude mnogo gusto, jer one kore se ne kuvaju i moraju da se natope. Tako da bešamel je gotov. Idemo dalje na treći deo ovog recepta. Evo, zaboravio sam da vam kažem. Na kraju u ovaj bešamel sam dodao još jednu onu čašu kiselog mleka. I umešao sam ovo, znači ne morate. Ali ja volim. Kiselo mleko sam ubacio, znači 180 grama ili mililitra kiselog mleka. Našao sam jednu ovako posudu, nažalost mala je, tako da ću morati da lomim ove lazanje, neće moći lepo da stanu, tako da ćemo pre toga malo da na dno stavimo ovog bešamela, da bi ova suva kora mogla lepo da upije ovaj bešamela. Morat ćemo da lomimo. Ali dobro. Tako ćemo da poređamo. Nema veze, ovako se to neće videti ništa. E, sad što ćemo da radimo? Sad ćemo svaku ovu koru da premožemo sa ovim bešamelom. Pa će ti ide bešamel, pa meso, pa kore i tako redom dok ne potršimo kompletnu smesu. Ovako, lagano, nigde ne žurimo. Za to vreme dok ovo radimo, rekao sam uključite rernu da se zagreje na nekih 180-190 stepeni. To će kasnije da ide da se peče jedno minimum 40-45 minuta. E, sada ćemo da poređemo od ovoga meso. Evo. Znači, otprilike vi rasporedite u zavisnosti od posude koju imate. Tako da ovde i ne može mnogo da stane konare. Tako da ću ja da vidimo ovo da rasporedimo otprilike na tri kore. A na kraju ide kora i bešamel. E sad što ćemo da radimo? Sad nam treba neki rendani sir. Evo. Koristim ovu mozzarellu. Evo, pogledajte. Vrlo prosto. Znači, bešamel, meso, mozzarella. Ljudi, koristite sir koji vi volite. Evo. Idemo sad kore. I tako dok ne nafilujemo sve redom. Možda sam mogao i ovako da kređem. Evo, sad ću ovako. Nisam dobro se setio. Treba sam ovako. Znači, moja greška. Znači, pogledajte koliko je ostalo. I tu od ozgu ide bešamel sos. Sve ćemo to sipati. Evo, kada smo premazali ovako ostatak ovog bešamela, ovo sad ide u rernu. Znači, potrošio sam otprilike pola ove kutije. Znači, nekih 250 grama kora otprilike. Dobio sam 4 sloja. Ovo ću sad pokriti alufolijom i ide na pečenje u rernu na 180 stepeni, narednih 40-50 minuta. Evo ovako. Evo, nakon 40 minuta izvadili smo iz rerne da vidimo kako izgleda. I sada ćemo od ozgo da poređamo ovaj sir, kao što sam rekao. Nije obavezno, ali ja imam ostatak neki gaude, pa ćemo to da rasporedimo i vratit ćemo još jedno 10 minuta u rernu da se ovaj sir istopi i da se zapeče od ozgo. Evo, nakon 55 minuta ova lazanja je gotova. Evo, pogledajte kako je ispala. Sada ćemo da je ostavimo malo da se prohladi i onda ćemo da je ručamo. Evo, pogledajte. U zavisnosti od jačine vaše rerne, tako obratite pažnje da vam ne izgori. Znači, ja sam morao malo duže da nekom će biti 40 minuta dovoljno, nekom 50, nekom sat vremena. Ako vam se svidio recept, lupite like,
komentarišite ovaj video, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom sledećih recepata, puno pozdrava od Carpija.